celoživotno učenje dece od malih nogu o oblasti koja nam je svima svakodnevno prisutna oko nas, gde se svakodnevno gube životinje od izuzetne važnosti. Nauka je pokazala da pristup obrazovanju, edukaciji, vaspitanju, razvoju saobraćajne kulture mora da potekne od najmlađeg uzrasta, od najranijeg detinjstva i da se kontinuirano sprovode takve aktivnosti. Ovaj predivni poligon, kao primer dobre prakse, je zaista odličan primer, odlična polazna osnova za sve ovo o čemu sam govorio. Jako je važno da ovaj resurs koji ste jako lepo osmislili ovde, organizovali, u budućnosti se zaista i koristi. Objasniću nekoliko rečenica zašto je to važno. Ovaj poligon ovde treba da bude svakodnevno popunjen po 5-6 časova, naravno, kada vreme to dozvoljava. Svaki taj čas treba da bude dobro osmišljen sa tačno definisanim ciljevima, ishodima, načinima rada, oblicima rada. U učionicama tokom razgovora sa decom treba pričati o propisima, o znanju, razvijati znanje. Svakako u tom trenutku razvijati stavove o tome zašto je pravila saobraćaja važno poštovati. Ovde na ovom poligonu se razvijaju veštine u realnoj situaciji i to je zapravo naučni pristup. Treći segment koji je jako važan pred vama, a to je da obučite volontere ili profesionalce. Najbolje bi bilo iz našeg iskustva obučiti one ljude koji će biti motivisani ne samo svojim volonterskim pristupom doprinosa zajednici, nego na neki način osmisliti održive projekte koji će na neki način omogućiti zapravo dugoročno svega ovoga, napraviti treninge za njih i sprovoditi to svake godine masovno. Ono što je takođe jako važno kada je edukacija u pitanju, a to je evaluacija i poboljšanje iz godine u godinu. Nisam sve ovo slučajno pričao. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije posjeduje ogromno znanje, ogromno iskustvo u vezi sa svim ovim procesima, osim svega onoga čime se bavimo. I tu smo da pomognemo. Kao i do sada, grad Užice je sa svojim rukovodstvom pokazao izuzetan entuzijazam, izuzetnu posvećenost, vrednoću, mnoge aktivnosti i verujem da zato i jeste tu gde jeste i gde su vam građani dali poverenje. Mi smo tu kao Republička agencija da vam pomognemo i da opravdamo poverenje građana. Ono što je najvažnije i time završavam, a to nam je bezbednost naše dece. Moram da kažem da je od početka godine poginulo oko 400 lica u saobraćaju. Od tih 400, 9 je dece. Ono što je zabrinjavajući podatak, a to je da je većina njih preko 50% u svojstvu putnika. Imamo i u drugim svojstvima. Ali ne samo da štitimo bezbednost dece pravilnim ponašanjem ovog trenutka, mi stvaramo generacije koje će u budućnosti da budu bezbedni, kulturni vozači i koji će dalje širiti svest o značaju bezbednog ponašanja u saobraćaju. Još jednom čestitam na ovom izuzetnom projektu, mi to cenimo, vidjet ćete kako na našoj narednoj konferenciji koja se održava ovde na Zlatiboru uskoro. I u tom smislu želim vam svu sreću i svima nama da imamo što manje saobraćajnih nezgoda i što manje poginulih lica u saobraćaju i da razvijemo viziju nula poginule dece u saobraćaju.